Dobro veče, Jel idemo? Idemo. Dobro veče. Još jedan naš podcast. Slušate prelepu Dijanu i fantastičnu Tijanu. Hvala, fantastična Šani. Dobro veče i od mene, koja sam prelepa večeras i juče i prekjuče. I svaki bogovetni dan. I naravno. Današnja emisija priča o jednoj fantastičnoj igrici, o pojmu koji traje unazad 8 godina, o fantaziji svih momaka i po nekih devojaka, mada verujem da te devojke su počele s tim samo da bi se dopale nekim momcima koji su pod navodnicima cool. I sad, ja to verujem. Znači 100%. Ja to iskreno verujem. 100%, zato što ćemo mi danas pričati o Doti 2, o igrici koju mnogi žive, realno. I o igrici s kojom mi živimo, nas dve, pošto te naše partneri igraju to. Da. I pričat ćemo o tome kako je mi doživljavamo i kako mi vidimo celu tu stvar. Tako je. Prvo pitanje koje ja moram da postavim, sa kojim sam se susrela i koje mi je otprilike najneverovatnije u celoj toj priči, je što Dota igrači smatraju Dotu za sport. Kako to? Kako je to sport? Pazi, kako? Dobro, polako, smiri se polako. Jeste, i meni je bilo čudno u početku, s tim što sam ušla duboko u to preko brata i preko tadašnjeg momka, sadašnjeg muža, koji su me umarali, pričali, pokazivali. I gledala sam i pratila sam i igrala i ja i dalje nemam pojma šta se tamo dešava. Znači, realno, cijela moja slika tog meča jednog jeste da dugo traje, da svi psuju, da se svi deru, da ima previše boja, to mi je cool, ima previše boja, da su heroji, jezivi, i realno mnogo jezivi, čast izuzecima. I da sve njihove magije i ne znam ni ja šta se tu dešava, meni je to samo vatromet. Klasičan vatromet. On sve vreme čuje ono nerviranje miša i onda samo iskače jedno, iskače drugo, iskače treće i onda on meni kad pita čuješ one zvuke ono i brate Franci kaže mi, si vidio šta se desilo? Znači ne da nisam vidjela, nemam pojma o čemu se radi, ne znam gde se on pomerio, ne znam koji heroj koga ubio, znači jedino što sam skontala jeste da jedna ekipa ima zeleni health, a druga ekipa ima crveni valjda health. Dobra idemo. I po tome sam to sam pratila ko šta igra i ko gde igra i ko kako ide. Ja te u potpunosti razumem, znači tako, moj momak isto tako uzme da igra igricu tu i sve što ja vidim su neki čuvećuljci koji trčkaraju i samo neka svetla i samo neka ludila i u nekom trenutku neko krene da se dere i on kao nešto kao popizdi, sad tu kao nešto mnogo bitno se desilo, a zapravo se ništa nije desilo, samo neka sijalica. Dobro, nešto da, neko svetlo kao nešto. Da, neko kaže nešto, mislim, ali ne da neka, znaš kad mi kaže kao, kad gledam turnir, aha. I sad tačno navijam za one koji su mi simpatični. Znači, momci su mi simpatični, turnire sam počela da gledam zbog para, jer se mnogo velike pare tu vrate. Nisam sponzoruša, ali mi je fascinantno. Da, fascinantno mi je koliko je puno para tu u opticaju. Kontam, Valve se zove valjda kuća koja izdaje Dotu ili šta već radi s njom. Promoviše je, pravi turnire, bla, bla, bla. Ovo, kontam da ljudi imaju puno para, da se tu, ali koliko para zarađuju pro igrači? Brate mili. I onda, negde s moje neke logične strane, kad pogledam koliko tu para u opticaju, takmiči se sa nekim sportima finansijski, razumeš? Znači neki sportista, košarka tipa, ako dobiju utakmicu levo desno, kontam da dobiju toliko para koliko je ovdje svoje prvo ili drugo mesto. Pa možda kao teniseri kad US Open dobiju. Ne, mislim da su teniseri mnogo skuplji. Mislim da su oni su timovi, oni valjda dele sve između. Tim deli ne znam, u stvari ne znam, nemam pojma. Ja realno ne znam koliko para zarađuje teniser, na primjer, ali znam da jedan international je bio negde oko 10 miliona dolara. I to kao prva nagrada, kao 10 miliona? Da, 10 miliona dolara. I to tim od koliko čoveka podeli? Zašto plačeš, Dijana? Šta nije u redu? Što sam skontala koliko je to para?
Da, to je mnogo para za igranje igrice ili za sport. Čak i za sport. 10 miliona, dobro, 10 miliona dolara. Ali čak i za sport, znači, ajde, kao ja non stop se smijem da Dota nije sport, ali čak i za sport vrhunski neki, zašto? Čemu tolike pare za nekog Zato što je mnogo vreme utrošeno za to. Realno, ja utrošim mnogo vreme u nešto. Zašto, Šane? Realno. Zašto? To ne znam. Mnogo. Tačno, provaljujem po ovima što su u mojoj blizini koji igraju. Ako ne igraju nedelju dana, ispadaju iz ritma. Znači, konstantno moraš da igraš, konstantno moraš da budeš u toku i u tome da bi održao i rang i brzinu i sve. Znaš, tu negde je ta kondicija, ta psihička kondicija, onda ta brzina, ti refleksi, sve to ima svoje. Ne može bilo ko da igra, činjenica. Pođem od sebe. Znači, jesi ti igrala nekad Jesam. Znači, ja imam problem da ispratim ovo mapu, onu dole. Kad mi kaže gledaj na mapi gde ti je, ja gledam mapu gde mi je, mene su 3 puta ubili. Bukvalno 3 puta me ubili, jer ja gledam mapu, tražim se. Ja ne znam šta je gore, šta je dole. Nisam sigurna. Onda imaš magiju, imaš još 3 neke stvari pored te magije, to mogu da ispratim kad smem da bacam. Znam da imam da na određeno vreme može da se baci, ne može uvek, ali ima oni, kako su zove oni likovi što te prate? Neki trolovi, kripovi. Kripovi! Hvala, kripovi. Bilo mi cool krip. Znam kule se ruše. Da, znači, i kula te puca. Da, sve vreme. Da, ali dobro, tu pustiš kripa, a oni se time bakću, ti si mnogo bitan za kule. Excuse me, stručnjače. Da. Sad, znam da ima šuma i znam da mapu deli reka. Sad, dobro si. To kažem ti po healthovima, po bojama, sam kontala ko je koji tim. Ali, brate, njih je 5 u timu. Da, eto, inače petorica dele pare. Verujem da tu ide i oni menadžeri i ne znam ni ja kako šta ko uzima ove nagrade prve. Da. Ali eto, njih je petorica u timu. Imaš, cool su mi poštar. Kurir. Oni leteći debilčići što lete i donose kao nešto. Nemam pojma šta donose, ali znam da donose nešto. Njih volim zato što mi je cool tako kad on krene ko šumu, negde nekom donesi, nekog ubije. Bidaric. I idemo ponovo na novo. No, lepo. Ja sam igrala Dotu pa možda 10 ili 20 minuta i isto to je bilo. Gledaj na mapi gde si, gledaj, beži, tower će da te ubije, beži. A ja ne znam šta se dešavalo i bitno da pucam. Samo samo pucam kao neki manijak. Samo pucaš i ubiju te onda. Da, ali onda skontaš koliko stvari ne može svako da igra. Da, jeste zahtevno. Znaš, ti treba da ispratiš kome treba da baciš, ko je gde, kada iskoristiš koju magiju, za koliko sekundi će da ti se povrati ta magija, znaš, ko ti ne lazi, ko ti je u blizini. Brate, realno, znači, dosta stvari se radi dešava. Toliko brzo da nema šanse, bukvalno nema šanse. Tako da u tom pogledu respekt Dota igračima. Tako je. Znači, stvarno svaka čast na tome i skidam kapu. I sad imaš ti fanatike, to razumem, fanatici što znaju svakog heroja, što znaju njegovu prošlost, njegovu istoriju, sve njegovo, razumeš? I onda kad mi kaže on ima toliko helta, toliko gubi, toliko dobija od ovoga, imaju supporti, imaju, nemam pojma, neka čudesa, to ne znam čemu. Moj dečko igra support poziciju, ali ja ne znam šta je. Nemam pojma. Pa to je, pretpostavljamo, kao neko da nam, znaš u fudbalu što ima da mu namesti da on šutne. Ne znam. Da namesti da gurne heroja da ga ubije. Nemam pojma. Znam za zadnji kill. Znaš, tipa neko bije heroja i ti dođeš i udariš ga i uzmeš njegove bojane. I onda ti skupiš pare. A kad skupljaš pare, znam da imaš one iteme, one fancy iteme, znaš da imaš kapicu, cool, ili neki heroj. Nije, a? Šta pričaš? Predaleko odlaziš. Okej. Vratit ćemo se na ove kapice. Vratit ćemo se na ove kapice, možda kasnije. Isto, dosta interesantna pojava u tom svetu, pored tih fanatika su i ovi ljudi što prave na svom YouTube kanalu i izbace verovatno kompilaciju nekih mečeva ili najboljih
poteza ili ne znam ni ja šta i onda to ukombinuju znaš kao s nekim replikama iz filma pa se oduševljavaju oh my god i kao skroz su oduševljeni i toliko sve to naprave a ja nemam pojma šta se to znači jer to ništa ne znači. Znači ide neki čovječuljak nekog pukne ovi neki dođu tu biju se i to je kao nešto neverovatno, ne znam, stave neki gaf kao, o bože, kako neko se udara. Nije neverovatno, vete, ubili se. Pa da, ja ne znam šta to znači, ne mogu da ispratim, ne mogu da učestvujem u tome. I isto su mi mnogo smešni oni ljudi što komentarišu utakmice iz Indije su. I to je mnogo smešno, znači da ih slušaš. Čekaj, utakmice, misliš gejmove ili? Da, gejmove. Šajevate u dotismu. Ja, izvinjavam se, molim vas, oprostite. Budimo pro. Dakle, ti ljudi koji komentarišu gejmove, a iz Indije su mnogo smešni, jer oni se toliko obraduju, znači kao komentator utakmici, toliko krene da vrišti. Oh my god, ali onaj indijski, engleski, da je to prespešno. Pa i ovi isto. Ja, na primjer, jedno što sam pratila te international turnire, to su ovi najveći, Valve što organizuje i, brate, profi su. Stvarno su profi, mislim, s uživanjem da pratiš, nemaš pojma šta gledaš, ali toliko ulože, šta ja znam, ideju za, tipa kako imaju one kućice gde je njih 5, gde je tim, i jedan naspram drugih i onda ispred, oni naravno ne vide, ali ti na televiziji vidiš heroj koji izlazi, znaš, pa on aplaudira, pa si vidiš atmosferu heroja, mnogo lepo izgleda, stvarno je mnogo cool. Onda, znaš, cure ove seksi obučene u te kostime ovih heroja, levo, desno, svi maskirani. Ima valjda i kostimi su mnogo lepo urađeni. Stvarno mnogo lepo urađeni. I to, svaka čast nekom, mislim, svaka čast tome ko smišlja i karakter i izgled heroja i sve, jer je realno svaki drugačiji. Baš svaki drugačiji i baš svaki lepo napravljen. Od tih 5 koji ja znam. Ja ne znam samo Wind Rangera, sviđa mi se kako izgleda, to je sve. Ja ništa drugo ne znam. Zavolela i kako sam zapamtila ovaj Lifestealer. Zato što ima one zube izbačene, nema pola kože na lici i ono sav je defektan i ono sviđa mi se zato što videla sam mnogo cool sliku, zato sam ga i zavolila. Jer kao on stoji i ono stopira, pošto on ima moć, magiju, ne znam šta je, da uđe u nekog i tako se sakrije i ovaj da li ima duplo jaču snagu ili ne znam, to već nemam pojma šta se dešava, znam da ulazi može da uđe u bilo kog heroja. I onda cool slika, tako on stoji kao stopira, heroj jedan prolazi, znaš, kao da ga pokupi da uđe u njega, da ne troši noge čovjek, što da se muči. Eto vidite, ja da sam videla tu sliku samo onako, znaš kao listaš face i neko izbaci takvu neku sliku i ljudi neki komentarišu, pokidaju se od smeha, ti si u fazonu, šta je bro? Šta je ovo, ideš dalje, ideš dalje. On je zombi... zombi dinosaurusa, ali ne klasičnog, nego dinosaurusa sa Downovim sindromom. On je taj zombi. Otprilike tako izgleda. Ko smišlja te stvari? Pa neko ko je volio dinosauruse. Kad je bio mali. Da. On mi skroz tako izgleda. A, na primjer, karakterno mi se mnogo sviđa Enchantress. Ona je onako sva motivacijona, sva leptirić, sva vileni, da, ima one vilenjaške uši. Ona izgleda kao polu vilenjak, polu čovjek. Ona je ovaj kentaur, valjda. Da, znači konj, polu čovjek. Da, i ona ima one it's gonna be better next time. Dušica. Dok se drugi deru vrište, na primjer ona Queen of Pain, ona vrišti mnogo bičaka. Enchantress, to je slatko. Da, ona je baš simpatična, sva je zelena, sva je prirodna, sva je a meni se sviđa Wind Ranger zato što ima luk i strelu, ja hoću luk i strelu da imam isto tako i da pogađam sve lukom i strelom, a i zato što mi se sviđa kako izgleda jer je lepuškasta. Da, mnogo je zgodno, vidi se da rade na sebi. Da, sve tu, stvarno, svakim častom. Vidi se da ne posećuje plastičnog hirurga, to su samo čučnjevi trbušnjaci. Svakim častom. Samo natural. Ne znam kad stignu toliko game-ova, to oni dnevno... Možda je to, možda zato što po ceo dan trčkara levo desno po šumici, gađi tower. Enchantress 100% lišće.
Pa ja mislim jer, da... naš kontam zbog uši, čim su i tako beneške uši, to je od lista. Da? Windranger mislim da samo me sište cepa, ne znam zašto. Misliš? Da. Misliš zašto ima Luki Sterol pa ono lovi sečeve, divlje svinje, idemo. I na bode i kao da, to je to. ima i ta fora u Doti. Da ideš kroz šumu i da ubijaš neke tamo čudovišta, neka stvorenja i onda skupiš pare. A oni su legit lagani, bukvalno i kao kripove da biješ. I skupljaš pare za to? Da, pa skupiš pare i onda kupiš ti nešto. Odeš u shopping. A kakav je ovo heroj? Brewmaster. Brewmaster, on je pacovčina. Pa ja ne znam da li on, šta je on? On je polu pacov, polu čovek. Pa meni više liči na medveda nekog. A meni na pacova. Da, imamo dojavu da je panda. Nemoguće da je ovo panda. Znate ovo, kako panda? Pa ovo nema veze sa pandom. Panda. Ali panda... on je cool, on voli pivo. I on nosi sa sobom ono bure. Aha, znaš, pivom i to, ima te cool stvari. I znam da ima neku magiju da skoči i pad. Mislim, kad odskoči i udari dole od zemlje, nešto se dešava. Nemam pojma. I ne znam da li je to magija ili samo njegova... ličnost. Optička varka. Imamo sljedećeg witch doktora. I on baš izgleda tako kao da je veštički doktor. Baš je plav i ružan. Da, nekako. Školovan. Ima proširivače uvo i ima u nos ove... Pa meni liči kao ona ili neki... si gledala onaj Kirikou crtani? Ne. Dobro, neću o tome. Kaže, Voodoo Restoration. Witch doctor focuses his magic to heal nearby allied units. Whatever. Dobro, znači on u principu leči te neke, to je njegova moć. Da, ali skroz je afrički, već. Da, afrički. Jeste, pa i ovi proširivači ovo u nosu što ima, mislim, to afrički nakit. Ove kljove, I zato je kao voodoo magija, on kao živi sve te neke ljude. Dobro, on koji su njegovom timu. Može, glasamo za njega. Izgleda ježno. Slaćemo poruke. Enchantress je bila Anti-Mage. Da, Anti-Mage. Pa on izgleda kao huligan. Da, kao bratić. Izgleda kao navijač. Koji ide da se bije. Ja ima da vidimo što ima od ovih oružja. Ima neki kao sekiri. Sekiru. Znaš, nadala sam se palicu neku ponovno da bude legit. Znam za njega da ima neku fucked up priču iza sebe. Ne znam šta je, da li je s bratom, da li je s porodicom, da li ga je neko ostavio. Kao i svaki navijač. To sam slušala, ali morala sam da naučim, da zapamtim 10 minuta dok me muž ispitao i onda kraj... Da, kao svaki... Bravo, Šani. Kao i svaki navijač koji ide po tribinama da se bije. Šta li on bio inspiracija... Mislim, koja je bio inspiracija ovom liku koja je napravio? Neki huligan iz srednje škole. Koga je mnogo bio, a? Koga je mnogo bio. To je to. Dobro, ajmo dalje. Idemo dalje. Crystal Maiden. Meni se ona sviđa jer izgleda kao zimsko dete i kao kraljica leda, ne znam. Sve biram ove heroje što mi se sviđaju kako izgledaju, ženske. Nemam pojma koji su moći. Pa kao Frozen. Da, kao Frozen. Ona je Frozen, onako. Crystal Maiden. Ona može u crtani film, da. Zato što nije agresivna, nije... Dobro, ali ima ona moć. Ne znamo šta radi. Dobro, pa... Verovatno možda zaledi nekoga. Nešto Crystal Nova. Nešto. U svakom slučaju simpatične. Da, ona je simp. Riki je sam đavo, rekla bih. Meni Riki izgleda kao loše nacrtan horoskopski znak. Da, jarac. Jarac, ali đavo ledeni. Ne loše. Cool nacrtan. Pogledaj mu osmeh, ona znaš. Evil smile. Ali nije toliko evil, nego je pomalo i šmekerski evil. Kao, hello baby. Znaš, volio bih da mu ispričamo priču dva jarca. Dva jarca se srela na mostu. Iz drugog razreda osnovne škole. Sklanja mi se ružno stoko, bacit ću tu duboko. Bravo, Šani, bravo. Iz kog mozga malog. Da vidim kog... Smoke Screen. On je simp. On je onako simp.
Nismo mu vidjeli telo, ali računam da je okej. Po faci rekla bih da ima tu negde 40 godina, ali ga život nije gazio. Baš se onako, baš je prelazio mostove. Teča. Padž. Jel Padž se ili to Hook. čita? Da. Padž. On je cool, on znaš... Pa nekako mi ne izgleda cool uopšte. Dobro, ne izgleda cool. Izgleda kao, znaš kako izgleda? Znaš kako hoće neko da ti napravi lutku, pa onda spojiš 1000 dela u jedno i ono sve ima one, znaš, šivene stvari i oko jedno ispalo, zubi fale, levo, desno i onda nekad nema ruku, nego ti zakači konopčić. Bukvalno, znači on bukvalno tako izgleda, debo je. Skrpljeno izgleda. Ali znam da ljudi koji igraju njega, da mislim, mnogo mi je zanimljivo da gledam kad neko igra njega, to jest da gledam. Ne ispratim šta se desi, ali me muž obavesti da se desilo nešto s njim i onda mi vrati snimak. Znam da treba da pogodiš da će neko da naiđe od heroja i on baci ovaj huk, kako se zove, kukica. Aha. Baci kukicu i uhvati ga i privuče ga sebi. A znaš, tačno treba da imaš da ispratiš kretanje tog drugog heroja koga juriš ili nešto. On je zanimljiv. Interesantno. On je baš zanimljiv. Dobro, ali izgleda kao prokleta noćna mora. Vidiš, da. Ali sviđa mi se svaka čast šiven je ovim lancima i katancima jer je mnogo debelo. I nema zenice, kako on vidi? A nema ima samo prednje zube, a što su, zubi su mu izašli van vilice. On je možda zombi ovog... Kako se zove irski svetac? St. Patrick. Viš da ima zelenu kosu? Pa ne znam da li jedan svetac bi ikada bio viđen sa nekim koji izgleda dakle, kao... Znaš, možda nekad u davno vremena. Možda nekad i zato imamo bajke za decu da ih plašimo. Elder Titan. Billy Chiku. Ne. Pa izgleda slično kao ima... Beast iz Lepotice zvere, jel da? Da, baš tako izgleda. Kao Beast. Ima i on rogove, ali je onako, malo je, ima šareno lice i malo je nešto polu čovjek, polu lav, polu nešto. Ima veliki nos, znači poreklom iz Francuske. 100%. Polu Beast. Ali žuto-plava boja, zastava, dobro, nećemo o tome. Pa ne znam. Jednako ne znam o Dotu. Ne znam čoveče. Pa dobro. A eto, on je zanimljiv. Da izgleda zeznuto. Izgleda kao, Lannister najstariji što ga ubi na WC šolju sinu. Tatko? Da, tatko. Kako se beše zove? Jel da izgleda malo? To je ta ličnost autoritarna. Kako? Tywin, evo imamo dojavu. Dojavu u studiju. Ja sviđam se ovo što piše mail. Da, mail, da se zna. Da se provali da je muško. Moderna su vremena, znači mora da se zna. Pa dobro, kad pogledaš ženski heroje realno ovde, koje izgledaju jače nego polovina momaka, slažem se. Meni je to okej što postoji ženski heroji, što se niko ne buni i igraju ljudi ženski heroje. Alhemist. Da, to je onaj alhemičar što... Jel ovaj mali što vozi ovog velikog alhemičar ili... Da, on je alhemičar, a ovo je njegova snaga, ovo nije nosorog, viš da ima rog neki. To je njegova gorila. Da, on je od svojih mućkalica napravio modifikowanog nosoroga, stavio mu 2 miđuše, stavio kljove da ima kao oni orci iz Warcrafta. Da, inače Dota je nastala tako, nastavak Warcraft 3. Ali onda su ona je trebala valjda da bude kao... predigra te igre, nešto nemam pojma, međutim posle je napravili kao samostalnu strategiju i tako je. Cool, više uspeha ima nego taj Warcraft, rekla bih. Pa teško. Ja lično mislim, da. I Warcraft je mnogo kompleksnije i mnogo teže. Ali to je igra koja ceo život traje. Ti ako kao uđeš u to, to je to. Navučen si do kraja života. Ljudi sa 60-70 godina i dalje igraju World of Warcraft. Pa znaš da je neki Kinez, da, inače Kinezi su Da, to sam čula bolesnici za ovo, ali bukvalno bolesnici. I čula sam da je jedan Kinez igrao ne znam koliko sati, ne znam koliko dana nije spavao i umro i od toga. Od nespavanja, ne jedenja, znači samo je... Pa... ali znaš, mogu da spomenem jednog proigrača koji je beskrajno simpatičan Šani. On je iz Ukrajine, valjda. Zove se Dendi. Daj da ga nađemo. I on je takvo derle. Tako, čak Queen of Pain. Čekaj, gotovo sad sladak dečko si rekla. Znači, znaš koliko je simpatičan, koji ima neki Dendi.
On je igrao za Navi. Navi je osvojio drugi, valjda, International. Ili prvi, nebitno. I onda je posle ostao u Navi samo zbog toga što je on lice te ovaj dečko, ekipe. ovu sliku kad pogledaš, znači na beloj pozadini izgleda kao neki fudbaler. Kao fudbaler ili tako nešto. Dobro, onda nemoj da gledaš dalje slike, razočarat ćeš se. Pa nije, ne, meni se fudbaleri ne sviđaju, nikad nisam bila u tom fazonu. Za razliku od onoga kako ti zamišljaš da izgleda prosječan Dota igrač, ovaj dečko je super. Ozbiljno? Dobro, izvini. Kako zamišljaš gejmere, onda kad vidiš kad izgooglaš te momke koji to igraju, kažeš pa dobro i nije toliko strašno. Ja, zahvaljujući Doti sam videla prvog krajnje debelog Kineza. Onako debelog, brate, debelog Kineza. Ju bože. Da, nisam verovala da postoji. Znači, Alkemist, kažeš igra balet ovaj dečko? Da. Če nađemo posle neki snima kako igra balet. Mnogo je sladak, mnogo je simpatičan i mnogo je pozitivan, kao Enchantress. Znači, bukvalno, imam osjećaj da se sme i kad gubi, i kad baš je mio, baš je, s obzirom da su oni svi tu, znaš, onako, brzi, agresivni, znaš, tačno se isključe skroz kad stave te slušalice i kad su u gejmu. I vidiš im na faci i vene i ne znam ni ja šta sve, 1000 boja i emocije, bla bla. Kod njega jedna mila, spokojna faca, onako, kao da igra balet. Ne, kao da je pustio muzičku kutiju sa onom balerinom koja se kreće i on tako, gleda. To je cool. I pozdrav za Dendi. Ja se nadam da će nekad u životu da nas gleda. Možda? I da nam pošalje pod cvet. Šta je ovo? To je onaj lifestyle što sam ti pričala. Dobro, da. To je onaj moj omiljeni heroj. Užasan. Da, baš je cool. On ima pare da zube. Znači, on ima i deo ajkule, brate, u sebi. Svaka čast. Da. Svaka čast. Wow. Izgleda vrlo agresivno. Došli smo do Queen of Pain. Seksualna fantazija, verovatno svih ljudi koji igraju Dotu. Da. Pretpostavljam, s obzirom na to. Šta misliš šta rade heroji kad se isključi Dota? Jel oni onako, znaš kao ovo bre, to je story. Ima emisija. Požive i da li se biju? Ima epizoda, od serija Black Mirror ima epizodu kad neki tamo frik uzme i od njihovih ćelija ih napravi u video igrici i bukvalno klonove napravi da im se osveti. Da. I odakle znaš ako je to moguće, možda neki frik stvarno napravi sve te heroje klonove da se igraju po ceo dan. To je jezivo, ja mislim da je to jezivo. Ja sam protiv toga, znači igrice su jedno, fantazije su jedno, stvaran život je drugo i to ne treba se meša. Dobro. Znači, Queen of Pain izgleda kao seksi demon, nima manje odeće na sebi nego jedan drugi heroj. Pa dobro, ali ima dovoljno velika krila da se pokrije. A ona je kao... I duboke čizme. Ona je kao neki... Da se ne smrzne, da ne odzemnu noge. Neka vampirka dođe. Pa ne znam šta je. Polu vampir, polu seksi cica, polu žena koju su mi isterali iz pakla. A šta su ovi rogovi? Pa žena koju su mi isterali iz pakla. Pa dobro, đavo, brat. Dobro, ali eto, ako bude Maskimbal, ja bih se ili u nju maskirala ili u Windranchera. Pa Šani, da se maskiraš u nju, definitivno treba prvo 2000 evra za silikone. Istina. Ali ako ništa drugo, bar za garderobu nema daš ništa pare, vrat. Ne bre, kod Kineza bi ima sve. Pušapovi, dupeta. Jedne gaće napravimo i brusi i halteri i gaćici i sve. Vidiš da nema ništa na telu. Dobro, i time završavamo ćaskanje u izgledu heroja. Ima tamo još mnogo heroja, ali ne možemo sve njih da proćaskamo jer ih puno ima. I zato što mi danas imamo, specijalnog gosta. Ta-ta-ta-tam! Evo, hoćete da nam bavimo bubnjeve za to i da možemo... Ta-ta-ta-tam! Zamislite bubnjeve sad. Da. Ovo ćemo da isečemo. Miša, izvolite. Sa nama je danas, ajde baci se, Miloš Pešić. Inače, dečko koji je zaslužan za moje znanje, ovo veliko znanje o Doti. Dečko koji je zaslužan za sve psovke koje je naučio u životu, izgovorio, pomislio i tako dalje. To jest, Dota je zaslužna za njegove, izvinite. I izvolite, predstavi se. Ćao, Miša. Ćao.
A moraš malo da priđeš, da te čuju i oni. Aha, ćao. Nemoj da se stidiš da crveniš, ne vidite. Sve cool. Kad si ti počeo da igraš Dotu, čoveče? 2013. Krajem 2012, znači 2013. tehnički. To je pre koliko? 5 godina. Dota igrači se ne pitaju za godina, ali koliko si tada imao godina? Koliko je to? 15? 14-15. I kaži mi, jel bi rekao da si odmah istog trenutka bio u fazonu, wow, koliko dobre igrice igraću godinama, ili si bio kao u fazonu, šta je ovo? Bukvalno istog trenutka. Istog trenutka sam se zaljubio u igricu. A reci mi, koliko si dugo vremenski igrao? Ima na Steamu, koja je ta platforma na kojoj se igra, ima bukvalno vreme koje piše koliko si vremena probao igricu od kad si krenuo da igraš. Dobro. I meni piše nekih 8400 sati. Sati? Za 3 godine? Za 5 godina. Pričat ćemo posle emisije. I šta bi ti, kako bi opisao ti igricu nekom, kao što smo tipa konkretno Dijana i ja, koje pojma nemaju ništa o tome, znači kako bi ti najprostije opisao šta je to, što je to dobro da se igra, što je zanimljivo? Pa, igrica zahteva mnogo razmišljanja i mnogo predviđanja unapred šta može da bude, šta trebaš da uradiš, kako trebaš da uradiš, šta sa kim, mnogo stvari koje trebaš da jednostavno i pre toga znaš, a i koje ćeš vremenom da naučiš. I onda podstičete da razmišljaš više, brže, zbog tih refleksa koje je Dijana malo pre spomenula. Trebaš jednostavno, dobiješ tu neku moć da brže razmišljaš o stvarima, da brže rešavaš probleme. Da, tačno da rešavaš probleme, vete. Znaš, provalila sam njega, na primjer, konkretno, evo da se ubacim, da neki ovako životne probleme, znači stane, staloženo i onako strategijski razmisli kako da reši, šta prvo da uradi, kako, znaš, a definitivno je zaslužno ovo, nisam ja sigurno, pošto ja histerišem, ja sam queen of pain. Znači, ovo, reci mi, jesi imao mogućnost da dođeš do tih nekih, znam da ti rang zavisi da li ćeš da dođeš do pro igrača, da igraš te neke pro gameove, da te vide i koje su tu pare u opticiju? Pa ajde prvo za rank. Od ranka zavisi ti da li ćeš da igraš sa njima u običnim gameovima, ne u profesionalnim gameovima, ne da igraš za pare, niti išta, nego samo ovako. Što si, uglavnom pro igrači imaju velike rankove i onda da bi ti mogao da se padneš protiv njih ili sa njima u gameu, moraš logično da imaš što veći rank. Dosta tih mladih igrača koji nisu bili u pro sceni kad je bila Dota 1, pre svega toga, su došli do pro scene tako što su bili veliki rank i jednostavno igrali i primećeni su. A što se para tiče, posljednji Internationals koji igra ove godine je imao, u avgustu je igran, ja mislim da je prvo mjesto dobilo oko $12 miliona. Oko 12, da. Drugo mesto je tu negde oko 6-7. Drugo mesto? Da, posljednje mesto je dobilo minimum $70,000, verovatno više, nisam siguran, nisam pogledao ove godine koliko je bilo. A jel Srbija ima tip? A ti i ja snimamo podcast. Da, možda treba da se ubacimo u gamerske vode, ali ja nešto mislim i da je kasno za mene, ja samo Super Mario gotivim i to. Možda priđeš, nećete čuti. Moram prići, ništa. Srbija da li ima tim? Šane voli Super Mario i to je to. Srbija nema tim kao tim. Države uglavnom nemaju timove, nije baš da su... Ima timova naravno gdje su svi iz iste države, ali nije podeljeno po državama, nego kako su se ljudi našli, kako su se oni izgotivili, da li im odgovara taj tim i onda nastavljaju da igraju. Većinom su timovi širom Evrope, čak i Amerika, nije bitno, razni kontinenti se spoje u jedan tim, osim Kineza koji više preferiraju da imaju sve Kineze u svom timu, verovatno zbog toga što ne znaju, pričaju samo kineski u svom timu. A Srbija kao Srbija nema baš tim, imali smo pre više godina, nisu bili baš najbolji, ali je došlo, imao je jedan igrač, Swift Ending mu je bilo ime u igrici, Nikola se zove, ne znam odakle dečko. On je igrao na prošli Internationals, prošle godine, i bio je nažalost zadnji, ali nebitno jer je dobio oko
60.000 Dobro, dolara ali njegov samo tim. si pojavio, mislim. Pa to je samo nešto. to što se kvalifikuješ je već ogroman uspeh. Jer to su 16 najboljih timova na svetu. Znači ti spadaš u 16 najboljih timova na celom svetu te godine. To je u 60 čoveka faktički. Ti si među 60 najboljih čoveka na svetu. U toj igrici, da. A reci mi, žene, koliko je njihova zastupljenost i je li imaš je li ima tim neki koji je dobar po tvojom mišljenju? Ima timova i kad sam posljednji put gledao, ne bih rekao da su očine, ali nisu ni domaćice. Nisu to baš najbolje stvari, ali da ima dobrih ženskih igrača ima. Nađe se i samo što nema ih u pro sceni. Jer jednostavno ne verujem da je to zbog toga što su žene, niti isto oko toga, nego jednostavno konkurencija je prejaka. Ja sada da neko hoće da dođe na pro scenu je previše teško. Previše trebaš da imaš jednostavno vremena, bukvalno treba neko ti plaća tvoj život, da ti jedeš, da imaš mogućnost da igraš uopšte, a ti da minimum 12 sati dnevno svaki dan igraš. Toliko, znači minimum svaki 12 dan sati. minimum 12 sati. Ako hoćeš nešto postigneš, to je minimum. Znači ne škola, ne neka druga edukacija, ne ništa. Smeš da jedeš. Ali istina sa tog lika što sam čula da je umro, da je Kinez umro, da što nije spavao ne znam koliko dugo jer je igrao Dotu. Bile su neke vesti oko toga pre par godina, da. Bilo je nešto oko toga. Dobro, ali mislim da to nema nikakve veze s Dotom, on se na bilo koju drugu igricu isto navuku. Ne, naravno. To je zato što on nije pazio sebe. A reci mi ti koju poziciju igraš, jel se tako kaže? Da, pozicija. To malo pre niste znali da objasnite. Imaš generalno dve stvari. Imaš da budeš ili support ili core. Core ti je da ćeš ti da dobijaš pare i da će da se pozicije su podeljene po brojevima. 1, 2, 3, 4, 5. I to je manji broj. Broj 1 će da ima više para će dobijao tokom gejma ranije. I onda, a dok position 4 i 5 neće da dobijaju toliko para, ali će da omogućavaju tim core-ovima da dobijaju pare. To je support, a ovo je ovi su carry ih zovemo. Okay. Ja igram carry-a uglavnom. A ko je tvoj omiljeni carry? Pa trenutno je Shadowfiend. Njega niste pokazali tu, ali on je pa ubija. Generalno njegov posao je... A drugi šta rade? Ubije. U pravim rukama svaki heroj je oružje. Dobro. Upravo to sam pričao. Ti supporti ne fokusiraju se toliko na ubijanje, više da omoguće drugom da ubije da bi dobio pare. A on je taj ko generalno gleda da što pre ubije, da izbrstuje se, to kaže u Doti, da odjednom uradi što više damage da bi ubio nekog. On je uglavnom to. Dobro, a kako bi ti rekao, kako on izgleda da ga ti ja vidimo? Pa, demon. Vi ste svakog nazvali do sada đavo, pa on će bukvalno izgleda kao đavo. Samo ove s rogovima. Samo ove s rogovima. Pa, i crvenim halterima. on bukvalno gori, tako da... A reci mi, si prisustvovao nekom turniru? Jesam, bio sam ove godine. Da, ove godine baš za moje rođene su me sestra Dijana i njen muž su mi iznenadili, kupili su mi kartu za turnir u Bukureštu. Zvao se Bukurešt Major i bio sam na tom turniru koji je bio fenomenalan. Znači ja turnire pratim već proteklih 5 godina i kad gledaš na ekranu izgleda predobro. Ali kad si tamo je... Da, adrenalin ja ne mogu da pišem. Bio sam na utakmicama za obične sportove, za košarku, za fudbal, za sve, ali nije to to. A kaži mi, su cool proigrači? Su pristupačni, ali nisu nešto ubačeni, kao na primjer imaš sportiste s kojima možeš i da popričaš i da se slikaš i sve, a imaš neki koji naravno iskaširat će te bez problema. I razumem ih, brate, njih startuje svaka druga osoba na ovo. Ali ovi nisu toliko poznati, a svesni su da, znaš, ti ljudi koji su došli tamo na tom turniru, mislim ne poznati, nego nisu viđeni, razumeš, ne, na ulici nisu prepoznatljivi, ih obožavaju. I kako su njihove reakcije, kako je njihovo ponašanje prema vama?
Pa, to je mene iznenadilo, jer ja sam znao da su oni svi na internetu, su oni druželjubivi, sve je lepo, sve super, imali klipove po internetu, mislim ima klipova po internetu gde su oni druželjubivi, daju autograme, pričaju s ljudima normalno, ali nekako i dalje sam bio skeptičan oko toga. Dok nisam stvarno otišao tamo, jer kad smo otišli tamo imaš jedan sto gdje sede njih petorica i tu daju autograme. I kad smo došli tamo, obezbeđenje je bilo kao ne može se prođe, ne može ovo, ne može ono, a kapiten tima je bukvalno pomerio ga i povukao me kao ajde, dođi slobodno s nama i tu privukao nas i se slikamo, pričali smo. Svi su... Jesi ljubnuo nekog? Kao... Svi su opušteni oko toga. Svi su opušteni oko toga što mi je bilo genijalno. Malo pre spomenula igrača Dandy, on je definitivno moj idol kad sam krenuo da igram Dotu i meni je to bio san da njega upoznam. I kad smo došli do njega, linija, red koji su ljudi čekali da dođu do njega je bio pa barem 5 puta veći za bilo koji tim koji je tu sedeo do tada. I to ne zbog tima, nego samo zbog njega je bio toliki red. Jer ga ljudi obožavaju, on je ikona Dote, definitivno. Kako se zove? Dandy mu je u igrici ime, a zove se Daniel Išutin. Ukrajinac, ili tako? Da, Ukrajinac. Eto, to je zvezda I on današnjice. naučio engleski? Da, sad skroz. Sad jeste, a? Da, pošto znaš, nije znao engleski sad. Ti turniri kad se ono što sam ja gledala, što sam pratila, onako on samo bukvalno sedi i smeška se i to je to. I šta god da mu kažeš, on ima tako lep osmeh da ga briga šta ti je rekao, šta si ga pitala i tako dalje. Njemu se na licu baš vidi da je zahvalan što je tu gde je. Jer baš se potrudio da dođe do toga. Ja bih bila zahvalna s tolikim parama. A eto, tu je na primjer tužno malo, mislim tužno, daleko tužno, ali prve godine su oni dobili, kaži ga, samo bio je prize pool 3 miliona, oni su dobili samo 1 milion. Samo, kaži ga, za razliku od sada 12. Tužno. Tužno, baš je tužno. Da. Pa dobro, ali na celu godinu 1 milion i nije mnogo. Ti samo to radiš, u principu, ako si profesionalac. Pa, ali gledaj to malo drugačije, jer ti ako ne pobediš ništa, ti nisi ništa osvojio. Nije to kao plata na poslu, nije to ništa. Da. Tada nije bilo tako. Sada je malo drugačije. Sada su malo više pokriveni, zato što ima više turnira, više načina da se zaradi u tome, jer imaš i ogromne sponzore. Sponzori su čak i Intel koji proizvode procesore, ne znam, Coca-Cola, Mercedes je na jednom turniru davao MVP turnira, dobio kola. I baš su zastupljeni, I kako ti ceniš, kako će budućnost da bude u tom Dota svetu? Šta misliš, šta možemo da očekujemo od tog sveta tipu u narednih 5 godina? Pa u narednih 5 godina bit će manje više isto. Biće velikih turnira, još više para, sve će to da napreduje. Ne znam da li će Dota da bude i dalje popularna kako je sada za 5 godina, ali skroz očekujem da će kroz neki malo duži period od toga da se e-sports, to ti je electronic sports, da će da bude prihvaćen kao pravi sport. Zato što... To sam ja čula na olimpijadi kao da je ubaci. To se ne zna, to je, mislim, cilj pretpostavlja njima. Da. Ali da se prihvati kao sport, ne znam šta je definicija tačno sporta, jer ako za sport trebaš da budeš atletski nastrojen, zašto je šah sport? Zašto je bilijar sport? Razumeš? To je slično. Mislim, jeste igrice, jeste to svima banalno za sada, jeste to čudno, ali s druge strane ljudi posvećuju svoj život tome isto kao što sportisti i onda je zato. Da. Znači možda će Dota ići na olimpijadu. Ne skoro. I mi zajedno s njom. Nadam se. Mišo igri. Mišo, hvala ti. Hvala što si bio gost i što si nas pojasnio. Da. Hvala vama što sam bio gost. Ja ti obećavam da neću više nikada da igram ni pola, kamoli ceo game. To jest, ne, ja bih možda i voljela, ali neće niko da me primi. Neće niko da igra sa mnom 40 minuta. Ja ću da igram s tobom. Pa šta ni ti i ja sami ćemo da igramo kako stoje stvari, a ostalo trojice ili 3. Uvijek imaš kompjuter igra protiv tebe. Hvala ti Mišo, čoveče. Šta? Vidimo se. Ajde, ćao. Budi preko puta. I tako, u principu, što se mene lično tiče i dalje nemam pojma. I ja isto, ali iskreno da budem, mene ni ne privlači to. Ja samo volim da igram Tekente, Panje i Super Mario i to je to. I Sonic. Šta ti voliš da igraš? Sonika sam volila da igram. Sonic? To je ono što ide brzo kao... Da, i što ga juri onaj brkonja.
Da, sećam se te igrice. Da. Tako da nešto iskreno neće duša moja. Nekako zvuči mnogo seksi kao neka cura, gamerka. Ali možemo da se solidarišemo sa polovinom sveta koji će da učestvuje na olimpijadi i da budemo maskote iz Dota. Da, možemo. Da se maskiramo ove cool ribe. Maskim baluvek. Trenirat ćemo kao one. Svaki dan na kompjuteru. Čijurcama po šumama. I to je to. Ja sam do duše negdje slično konju. Ne treba mi još mnogo da budem. Šalim se. Nekad ćemo da postavimo slike Dijane, da vidite da sve što ona priča uopšte nije istina. Šalim, ti me samo voliš. Ništa više toga. U svakom slučaju, sigurno, i ja tebe volim, sigurno ništa novo niste čuli. Ako znate nešto o Doti, ako ne znate, možda i jeste. Ali nadamo se da vam je bilo zanimljivo da slušate dve osobe koje nikakve veze s tim nemaju. A prinuđene su da to bude deo njihovog života. To si dobro rekla. Hvala na pažnji i razumevanju. Vidimo se ljudi. Ćao. Ćao.